Dobar dan, dragi gledaoci. Vreme je za novo izdanje emisije WhatsApp. Kao što ste navikli, tu smo da vas svakodnevno izveštavamo o najnovijim zanimljivostima iz života vaših omiljenih zvezda. A za danas smo izdvojili sledeće. Pevačica Nadežda Biljić nakon objave albuma podelila je sa nama prve utiske. Kako je suprug Toma, sada i menadžer, zanimalo nas je oko čega se najčešće svađaju. Upitali smo je i da li je spremna da izađe iz zone komfora i promeni svoj stil ili muzički pravac. A kako je sinu Longu posvetila emotivnu baladu na novom albumu, zanimalo nas je da li možemo njega da vidimo u nekom narednom spotu. Dakle, to je baš tumač. Tumač. A čekaj, kad se setimo, evo, pesma koja je izašla u toku parve, čini mi se, jako je dobra bila. Kako je išla pesma? Bila je brza. Nemam pojma. Tako nešto. E, bravo. Nemam pojma. Upravo to. Će biti nešto u tom stilu? Pa, vidjet ćemo. Na šta, mi tražimo pesme, tako da ko nam šta ponudi, vidjet ćemo šta nam se sviđa. Ja nisam ograničena muzički. Ja sam skroz okej da žanrovski onako šaram, ali mislim da se u nekim žanrovima ne bi baš snašla, zato što nemam ipak ja tu energiju baš toliko koliko treba, u stvari, za to što kažeš ti seksi mama. Mislim da sam ja nisam baš ja toliki baš taka faza. Šta kaže Toma na to? Toma puši cigaretu. Ono što sam te pitam, kako bi se snašla, evo, videli smo da ti stvarno pomažu svemu, malo pre torbica, ono, kako bi se snašla sad da si sama i da kažeš moraš sve sama da odradiš? Ne želim uopšte da razmišljam o tome da sam sama bez njega, tako da ne snalazim se bez njega. Negde sam pročitala da si izjavila da se svađate često u toku dana, verovatno oko nekih sitnica. Zanima me kako to izgleda i oko čega se najčešće svađate? Oko mog kašnjenja, oko toga što on je 24 sata na telefonu, priča oko posla. Čovjek je, mislim, on jeste i moj suprug, a ne moj menadžer, mislim, 24 sata je na telefonu i onda ja dođem i kažem, kad mu svi onako popiju mozak, onda ja dođem i kažem, boj, ali ja nemam šta da obučem. I onda bi je nervi slom. I to tako ide u krug. Uglavnom se svađamo oko onoga oko čega se svađaju svi braći parovi, naravno, ali najviše oko mog kaštine. Nedavno si bila u Eliti kao gost na proslavi venčanja Mione Stanislava. Želim da čujem tvoje utiske. Meni je super. Meni je super, oni su super ekipa, lepo su me dočekali, veselili su se i to je bitno. Ja sam otišla unutra da radim svoj deo posla i to je to. Dobro, kao što ti si već bila tamo u par sezona, bila si učesnik, kako si se osjetila kad si ušla sad posle toliko vremena? Nije mi bilo sve jedno pravo da ti kaže. Majke mi, kad sam ušla, baš onako me zapljusnuo me neki talas, rekao šta je ovo. Ali mislim, okej, znaš šta, to je jedno životno iskustvo. Bila, prošla, okej, videla da znam, ne znam. Damo šansu mlađima koji su zaslužili da dobiju taj medijski prostor. Ja sam svoje završila tu i idemo dalje. Utorkom, za utorak sam uvek u Eliti. Da li si primetila po TikToku, toliko je tvojih klipova iz zadruge tada postalo viralno koji si dan danas koriste? No bre, nemam pojma. Evo da ti kažem, ja to ništa ne pratim, ne znam, nemam mobilni telefon. Ne, majke mi nemam mobilni telefon, ne mogu psihički da podnesem mobilni telefon i društvene mreže. Za to je sve zadužen Toma. Naravno, ja ponekad tako pogledam nešto što mi je zanimljivo, ali eto, vidiš, nemam pojma da su viralne stvari. Pa dobro, okej, lepo. Pa da. Bože ti pomozi, dragi. Inače, evo vidimo te sada kao crnku i negdje vidimo da si onako konačno poprimila neki izgled, stvarno neke onako zrele, lepe žene. Dobro, znaš šta, ja u decembru punim 34 godine, bio bi red da budem zrela žena, valjda. Znači, to živo budem nezrelo derište. Ali ne lutaš više, imala si fazi plavuša i ovako i onako. Pa dobro, period sazrevanja dok i ti ne saziš, ne vidiš, moraš da probaš da vidiš šta ti odgovara, šta ne. Pa dobro, misliš da je i ljubav zapravo učinila to da ti negde poprimiš? Pa naravno, pa i ljubav, i zrelost, ima i čistvo, i svega ima. Svega ima, tako da opet ti kažem, ja nemam malo godina, ja više ne mogu da se zezam, valjda sam sazrela i valjda sam naučila, upoznala sam samu sebe, valjda. Ajde. Ova tvoja nova pesma je jako emotivna, posvećena sinu Longu, to smo već ispratili, jako je lepo prihvaćena kod publike. Mene interesuje, da li možemo da očekujemo možda njega baš u nekom narednom spotu? Koga njega? Mog sina? Pa, znaš šta, da ti kažem nešto, moje dete je hiper aktivno, tako da ja mislim da kamerman ne bi stigo da ga snimi, ali ne bi ja, znaš šta, ja njega ne bi da eksponiram.
toliko u javnosti, mislim da je to njegov izbor da će da bude javna ličnost ili ne. Izbegavam da ga eksponiram ovako dok je mali. Ako bude izrazio želju kad porastu, ako bude mi rekao, mama, kad ću ja da budem u spotu, ću kažem, sine, izvoli kad ko hoćeš. Tako da, ne bi ga ja baš tako da kažem, ja lično ne bi volela da, da ja budem ta koja ga gura u sferu javnog života, ali vidjet ćemo kad malo bude porasto, ako bude tražio, ispunit ćemo želju. Da, do. Noći besane i grad okovan zimom, nestan kako divno, usne ljube me. Sada prelazimo na društvene mreže da vidimo šta su naše javne ličnosti kačile na svojim profilima. Pevačica Marija Šerifović otputovala je na more sa sinom Marijom. Nije mogla da ne podeli sa pratiocima na svom vlogu kako izgleda prvo letovanje njenog naslednika. Putovali su avionom do Crne Gore, ali nisu bili sami. Sa njima su pošla i bebisiterka i pevačicina Zupark. Na moru im se pridružila i pevačica Jovana Pajić, koja je jako bliska sa Marijom, pa se zbog toga spekulisalo da su više od prijatelja. Marija je pokazala kako uživa u plivanju, sunčanju i gledanju fudbalskih utakmica. A bilo je tu i ženskih razgovora. Ako ga interesuju detalji, trk na Marijin YouTube kanal. Glumica Elisaveta Orašanin Teodosić podelila je sliku sa letovanja i oduševila odabirom kupaće kostima. Glumica je iskoristila period između predstava da otputuje na odmor, pa na svom Instagram profilu deli fotografije sa peščane plaže. Ono što je svima zapalo za oko jeste odabir kupaće kostima, koji stoji kao saliven. Elisaveta je pozirala na stenama uz more u uskoj crnoj haljini, a pokazala je i da je ponela sa sobom jedan od neizostavnih dodataka svakog avanturista – dasku za surfovanje. Tako da je uživala i u ovom sportu na vodi. Voditeljka vremenske prognoze, Marija Egelja, proslavila je rođendan. Pored čestitki koje su stizale od strane kolega, prijatelja i porodice, Marija je podelila na svoj Instagram profil snimak koji je raznežio sve njene pratioce. Njen sin Aleksa, kog je dobila pre 2 godine sa suprugom Aleksandrom, doneo joj je cveće i na taj način je čestitao rođendan. Voditeljka je razvukla osmeh čim ga je ugledala, a kada joj je prišao, zagrlila ga i poljubila. Ovaj gest je jako obradovao Mariju, koja često deli na Instagramu fotografije sa svojim suprugom i ne krije koliko uživaju u zajedničkom životu. Pevačica Sandra Rešić nedavno izbacila novu pesmu i uveliko radi na novim projektima. U slobodno vreme uživa u ljubavi sa partnerom ko krije od očiju javnosti. Ipak, kada je ona u pitanju, najzanimljiviji je njen odnos sa Matorom i Markom Đedovićem. Čitava nacija pratila je njihov obračun na televiziji, a nas je zanimalo kakav će njihov odnos biti kada se završi reality. Zdravo, Sandra, evo moj prvi utisak kad sam te pogledala, jeste boja koju imaš. Jesi to ponovo bila u Dubaju ili... Nisam, ne. Uzela sam par dana odmora i otišla do mojih, do Crne Gore, do Svetog Stefana, tako da sam, bukvalno 5 dana bila dole i ono kao, ko što radi ja ovako? Znaš ko? Sunčam se i kupam se i ne radim ništa. Podržavaš boju, jesi uzela neki odmor, da kažemo, duži, ne nastupaš ili je to bilo samo ovih par dana? Ne, to je bilo samo ovih par dana, ne. Odmah sam se vratila i odmah sam nastupala ovaj vikend i prošli. Tako da, da. Ali boja je ostala, sad se onako malo skida. Znaš, skida se na nekim mestima i onda kao malo izgleda kao da imam neku kožnu bolest i onda kao mažem kao neke kreme, znaš, i to. Ali dobro, mislim, ona. Znamo da si često u Dubaju, kakvi su ti utisci i kada planiraš ponovo tamo da ideš? Pa pre septembra ne, jer moje dve najbolje drugarice, za koje svi znaju generalno o kojima ja pričam, je i Đađa su sad preko leta ovde, jer je u Dubaju zaista sad 60 stepeni, tako da mislim sve što želiš da radiš, nemoguće je da radiš. Tako da su one sad ovde u Beogradu i pre septembra ne. Ali u svakom slučaju jedan spot je zakazan za snimanje u Dubaju, tako da negde kraj avgusta, početak septembra će svakako biti i nastup u Dubaju, a i snimanje spota. Izbacila si nedavno jednu novu pesmu, pripremaš, znači, još jednu, ako sam dobro razumela. Tri. Još tri nove pripremaš. Ja kažem da pripremam jednu. I onda zapravo uzmem dve, a onda mi se javi moj jedan od kompozitora i kaže, slušaj kakvu pesmu sam ti napisao. A pesma se tipa zove Mangup. I onda kao,
kako da ja ne snimim tu pesmu? Kako da ja ne snimim pesmu koja se zove Mangum? A pritom je pesma stvarno zaista brutalna. I ovaj, tako da došla sam na kraju toga kao snimam jednu pesmu i to je to, kao sad snimam tri pesme i to je to. Ne znam uopšte šta da ti kažem. Ono što znam sigurno da neće biti album, neće biti u formi albuma, to sigurno ovaj, za sada. Zato što mislim da je previše albuma izbačeno, što nemam ništa protiv, svakom želim svu sreću, neka svako nađe ovaj, svoje mesto pod suncem i nadam se da će im pesma proći najbolje, ali ovaj, mislim da bi bilo previše da i ja sad, znaš, ono, kao grunem kao album, ne bih da se onako baš igram sa tim. Ovaj, kad bude došlo neko vreme da ja skupim ono 5, 6, 7 dobrih pesama koje ću moći da izbacim, tad možda. Da li trenutno imaš nekog mangupa pored sebe ili si ti najveći mangup? Ja sam svakako najveći mangup kako god ga okreneš, ali ovaj, imam pored sebe već duže vreme mangupa, to svi znaju, tako da, ali ne pričam o njemu, nema potrebe uopšte, zato što prvo dečko niti želi uopšte da se pominje, niti želi da bude prisutan u medijima, niti se bavi takvim poslom. Dečko prosto živi na relaciji Srbija i neka druga zemlja, neće uopšte da ga ljudi sad tu prepoznaju i javljaju mu se na ulici, kao ja mogu se slikam s tobom, je kao ti si Elisandrin dečko i ovo je ono. Ja kažem, što tebe sramota da ti kažu ti si Elisandrin dečko, a on kaže, čekaj, sam ja muško u vezi ili ti? Ja ništa nisam odgovorila na to pitanje. Aha, znači ipak je on veći mangup. Dobro, uspešno ga kriješ, tako da za sad je dobro. Pa vidi, ja njega ne krijem. Sad, da znaš, ono kao stavim mu kabanicu na glavu kao kad izlazimo iz kuće ili ne znam ti nija šta. Mislim, nismo mi još uvijek počeli da živimo zajedno, ali znaš, i kad izlazimo, prosto ga ne krijem, ali nema potrebe sad tu da ga delim po društvenim mrežama. Znaš, ono kao slikamo se, pa ja njemu stavim ovoliko ovako srce preko glave, znaš, i ono, nisam baš ljubitelj toga. Onog momenta kad budem poželjela da ga slikam i da ga predstavim javnosti, kad to postane nešto zaista što će biti vredno, znaš, ono da držimo, uhvatim se ruku pod ruku i svuda idemo zajedno, ovaj, tad i može. Ovako da ga, znaš, sad ja tu kao predstavljam i da ga slikam, samo da bi se videlo da ja imam neku mušku ruku, pa evo uzet ću ruku tvog kamermana da ga slikam i postavit ćemo sad i evo kao moj dečko, mislim, znaš. Moram da te pitam ono što najaktuelnije sada trenutno jeste Elita, bliži se kraj, najveći haos izazvao je tvoj ulazak tamo, suočavanje sa Đedovićem i sa Matorom. Kakva će situacija biti kada oni izađu? Da li ćete ostati prijatelji, da li ćeš im dati neku šansu? Kako ćete sad misliti? Pa nemam, zaista. Onog momenta kada se završilo moje gostovanje, to poslednje na Pinku, vezano za reality, pričamo o realityju, ovaj, ja sam rekla da apsolutno više neću imati nikakav komentar na bilo šta vezano za reality, na bilo kakve situacije koje su vezane unutra. Sve što sam imala da kažem tada kada sam gostovala, rekla sam. Ono što sam uspela da kažem Đedoviću i Matoroj, nisam uspela mnogo, mislim uspela ni 10% da kažem, ali ovaj, kad budu izašli, što se mene tiče, postoje njihove grupe, postoje njihove podrške, porodice, prijatelji koji će im preneti stvari ove kakve zaista jesu. U šta njih dvoje budu odlučili da veruju, apsolutno nemam nikakav problem sa tim. Ovo što se mene tiče, ja znam da sam ja čista, dokaze imam, tako da, ali ne dokaze da bi ja njima pokazala dokaze, imam dokaze za sebe. Imam dokaze za sebe, imam dokaze za ono za što sam rekla da ću ovaj, se pozabaviti sada više ne niti bilo kakvim intervjujima, gostovanjima po emisijama, nego isključivo samo pravnim putem, ovaj, za stvari gdje je meni ugrožena bezbednost i gdje je ugrožena moja privatnost na jako, jako ovaj, loš način. Tako da te stvari ne tolerišem. A kako si inače kao prijatelj? Da li daješ drugu šansu i gdje je negdje ta granica koja ne sme se preći? Mnogi mi kažu da sam takav prijatelj, da sam loš prijatelj, zato što mnogo drugih šansi dajem. Druga, u stvari ne drugih, nego treća, peta, osma, dvanesta i ostalo. I ono, znaš, kad jednom ljudi nauče da mogu da te gazi, da mogu, kao, Sandra će lako, znaš, ona će preći preko toga, kao sad ću ja da je opsujem ili da je kažem ovo i ono, pa to je Sandra, kao ona neće se naljuti. Znaš, ali sve ima svoju granicu. Tako da, ovaj, opet kažem, dajem druge šanse, naravno. Nisam odustala od toga da sad ono kao, znaš, prvi put mi neko nešto uradi i ja sad kao tu sečem, gotovo, nema od toga ništa. Ne, tamo vam posla, ovaj, jer ljudi znaju da pogreši, ja prva, pogrešim milion puta, pa šta sad, ovaj, po pravilu ne bi trebalo da imam ni jednog prijatelja. Ali, tako da kažem, ne znam šta će biti kad izađu. Što se mene tiče, ja sam svoje završila, sa svojom stranom priče sam završila. Oni ako budu želeli da saznaju šta je, kako i ovo i ono, imaju koga da kontaktiraju. Ja se neću buniti da mene kontaktiraju u smislu
da sedemo da popričamo ovako ljudski, kao ne, možda ne ni kao prijatelji, kao neprijatelji. Sedemo popričamo jedan preko puta drugog, nemam nikakav problem, tako da to je to što se mene tiče. Da, rekla si da nećeš previše komentarisati na tu temu, ali prosto moram te pitam, Ermina je ta koja je žestoko udarila na tebe, šta misliš zbog čega? Ne znam, zaista ne komentarišem devojku. Evo, za kraj, samo da mi kažeš tvoje mišljenje, ko je pobednik elite i ko bi ti volila da odnese pobedu? Pa iskreno, po mom, ovo je prva godina da mi se niko nije izdvojio. Ali apsolutno niko. Znači, imam tu nekih ljudi koji su mi, kako da ti kažem, sviđa mi se šta pričaju kad ustanu. Znaš, ali ne bih ja to toliko daleko išla kao pobednik realitija. Ovo je prva godina da nemam favorita. Dragi moji, istekli su naši minuti za današnje druženje. Nadam se da ste uživali u pričama koje smo izdvojili samo za vas. Mi vas čekamo sutra u isto vreme na isto mesto, samo na Red televiziji. Hvala na pažnji, doviđenja!